Ovo u mojoj korpi je poslednja berba graška sa 3 setvena grma. Ove sezone odlučila sam da posejem grašak kao monokulturu na 7 setvenih grmova. Oni su različito pozicionirani u bašti i odmah ćete vidjeti gde sam napravila kardinalnu grešku kako je vi ne biste ponovili jer u jesenjoj zoni ponovo sejemo grašak. U ovoj epizodi dakle skidam grašak i ponovo radimo sadnju krompira, tikvica, presađujem kupusarice, blitvu i ponovo sadimo luk za mladu berbu, ali njihove pozicije su jako važne i ono što je najzanimljivije, usred 30 stepeni ja postavljam prvi zimski grm u bašti za ovu sezonu. Ovo je prvi setveni grm sa koga skidam grašak i ovde ćemo raditi smenu kultura pošto ste svi sada u berbi graška. Ovo može biti na neki način inspiracija za setvu i sadnju u svojoj bašti. Ovo je drugi setveni grm. Oba ova setvena grma su dala obilan rod, 3 puta berbu. Ovo je poslednja berba. Ali hajde sada da vidite gde sam napravila kardinalnu grešku. U pitanju je grašak koji je posejan u krošnji ove šljive. Šljive su napravile veliki hlad. Grašak je dao minimalnu berbu. Dakle, ovdje sam imala svega možda nekih 500 grama graška sa čitavog grma i to je ona greška koju vam stalno govorim, a to je da se rano prolećna zona mora postaviti na sunce. Dakle, rano prolećnu zonu ne možete postaviti u hlad. I evo upravo sam to dokazala na 3 setvena grma. Sva 3 grma su dala minimalni urod, ali su maksimalno nahranili ove setvene grmove za dalju smenu kultura. Grašak pripada trećoj kategoriji plodoreda. Pre same setve graška dobro sam nahranila ove grmove jer i treću kategoriju plodoreda moramo dobro da nahranimo, ali prednost ove kategorije jeste što ona neće pojesti svu hranu i ne samo što neće pojesti, ostavit će dodatnu hranu za smenu kultura. Upravo to je velika prednost ovih grmova. Tim grmovima sada ne moram da dodajem stajnjak, već ću koristiti kao resurs za hranu smene kultura upravo ostatke graška i njegov koren. Dakle, sva 3 grma su obrana, sada ću ih uslojavati, ali neću ih jednako uslojavati za sve kulture. Zapravo, želim da posadim krompir novi turnus, zatim tikvice, da presadim kupusarice iz decembarskog rasadnika, blitvu iz januarskog rasadnika i da posadim još luka za mladu berbu. Uopšte nije svejedno gde ću pozicionirati te kulture. Na ovoj poziciji biram da posadim krompir. Zašto sadim krompir? Zato što ovaj grm ima blagi nagib, to odgovara krompiru, ona ne voli baš da se kuva u vodi, ne voli nikakvo zadržavanje vode, a pored toga ima onako blagi hlad ili poluhlad od okolnog drveća u toku dana i to je ono što treba krompiru. Ali kada je u pitanju krompir, na poseban način ću uslojiti ovaj grm. Ovaj ću grašak da iščupam zajedno sa korenom, stavit ću ga sa strane. Onda ću da pokosim okolinu, da onako uredim ovaj prostor, a onda ću od svakog graška da pravim gnezdo i u to gnezdo ubacujem krompir. Nakon toga na to ide seno i tu je naš krompir posađen. Imaće dovoljno hrane od graška, pre svega njegovog korena, jer koren graška je azotofiksator i razgradnjom oslobađa azot koji na početku rasta i tekako potreban krompiru. Vidite kako to izgleda, volim gnezda zato što se vrlo brzo i sade i sređuju, a daju zaista obilnu količinu hrane. I sada ću u sva ta gnezda koje sam napravila od ostataka graška da ubacim po jedan krompir. Vidite kako to izgleda, ubacila sam krompire, negdje sitniji pa sam ubacila 2. Nadam se da ste sačuvali krompir za sadnju zato što svaki čas sadimo krompir. I sada preko ovoga ide 10 cm sena, potrebno je obilno zalivanje, naravno zato što mi idu visoke temperature, ali to je sve kada je u pitanju sadnja krompira. Ove sezone opremila sam se velikom količinom semenskog krompira koji je stavljena na klijavanje i sada već ima velike kljice zato što krompir stalno sadimo. Ako pratite kanal možete da vidite da svaki čas negde ubacujem krompir. Iako sam krompir u ogromnoj količini posadila u bašti, ima ga na 13 perma modela, neka zatrebaće nekom hrane, krompir je osnovna životna namirnica, stalno ga sadim u nekim vrećama ili u nekim grmovima ili ponovo sam posadila čitav perma model
zato što je važno da stalno imamo određenu količinu mladog krompira. Tako da će ovaj setveni grm, iako se na prvi pogled čini da je mala količina hrane, dati obilnu količinu mladog krompira tamo negde sredinom septembra, onda kada mladog krompira zapravo u bašti i nema. Ovako izgleda završen grm sa krompirom. Trebalo mi nekih 10 minuta za ovu sadnju, a sada ćemo se pozabaviti ovim grmom. Grašak je obran i ovdje bi trebalo da se pozicioniraju tikvice. Kao što vidite, nemam nigde hlad. Ravno je, tikvice vole puno sunca, zaista im ovdje odgovara. Prošle godine sam ovdje također uzgojila odlične tikvice. Potrudit ću se da razdvojim setvena gnezda i da ubacim 2 grma za tikvice, ali samo uslojavanje se radi na drugačiji način. Zapravo neću da čupam grašak, samo ću ga pokositi, na to ću staviti 10 cm sena i radim 2 setvena gnezda i sejem tikvice. Dakle, ovdje ću samo da pokosim, da usitnim ovaj grašak, preko toga ću staviti 10 cm sena, napravit ću 2 gnezda bez ikakvog dodatka stajnjaka, jer ovo što sitnim je đubrivo i radimo setvu tikvica. Ovo je gotov grm, trebalo mi je također nekih 10 minuta da ovo završim. Napravila sam 2 gnezda, razmak nekih 50 cm. Gnezda sam napunila mešavinom 3-2-1. Ubacit ću po 2 semena tikvice, bilo koju tikvicu možete da posejete sada. I ovo je recimo 6. turnus tikvica u mojoj bašti, a nije kraj. Imaću nekih 10 turnusa. Na taj način ne dolaze mi sve tikvice odjednom za berbu, već imam stalno frakciono berbu svežih tikvica do prvog mraza. I sada sam konačno došla u hlad, možete da osetite kako se lakše diše, jer sve vreme je bilo snimanje na suncu i zaista teško je hodati, disati i raditi na suncu, ali evo taj deo je epizode završen. Što se tiče ovog setvenog grma gdje sam posejala grašak u hladu, kao što sam rekla, to je za rano prolećnu zonu velika greška, zato što rano prolećna zona treba puno sunca. Ali za jesenju zonu to nije greška, jer ona se postavlja onda kada imamo i temperature koje su 35+, pa nekada i 40, jer mi jesenju zonu postavljamo od jula, avgusta, jer za grašak je to optimalno vreme, taj za jesenji grašak. Tada ne možete grašak da posejete na suncu, već ga morate posejati u hladu, jer grašak je prolećna kultura koja ne podnosi visoke temperature. Pogledajte kako je to obrnuta logika i vole bi da to prihvatite kao neko pravilo. Znala sam da će se ovdje desiti hlad, jer naravno šljive su velike, ali sam s razlogom posejala grašak, pre svega zato što želim ove grmove da nahranim za kupusarice. Kupusarice su zapravo ključ ovih grmova, odnosno glavna kultura, jer kao što sam rekla, sezona je kao igra šaha, morate da znate koji vam je cilj. Meni je cilj da uzgojim što više zimskih kupusarica, pa evo recimo ovi, to su sva 3 grma, jedan po jedan ću rešavati, su zapravo prvi zimski grmovi koje postavljam usred juna, jer sve ove kulture će me hraniti do aprila naredne godine. Ovaj grm ću pripremiti potpuno drugačije. Neću čupati, neću rezati, neću kositi, osim estetski okolo da sredim malo ovu travu, već ću samo pokriti sa 10 cm sena i dobro ugaziti sve ovo. Cilj mi je da se seno i ovaj grašak spoje i da grašak dobije signal za bržu razgradnju. Jer kada zgazimo sve to, onda se pokreću ti sokovi, pokreću se enzimi koji učestvuju u procesu razgradnje i želim da moje kupusarice kako rastu dođu upravo do svega ovoga što predstavlja jako dobru hranu za njih, jer kupusarice su azotzavisne. Uz kupusaricu ubacujem i blitvu, to je hrana do aprila naredne godine, a tu negde u tim slobodnim džepovima između tih kultura ću ubaciti i mladi luk, odnosno lučice crnog luka za mladu berbu tokom leta. Za ovo mi je trebalo nekih pola sata zato što sam morala da punim ova gnjezda, mešavina 3-2-1, klasično, sada ću gnjezda da zalijem. Ali želim samo da vam pokažem šta ću ovdje da posadim. Zapravo ovdje idu periferno jedna blitva, luk za mladu berbu do 8 lučica, ponovo blitva i tako naizmenično.
a unutra ću staviti kelj, lisnati kelj Nero Toskana iz decembarskog rasadnika. I sada zamislite, naravno luk će se pojesti, ali zamislite preko zime, odnosno već u jesen, ovde će biti sve bujno i puno zelenila i želim ovakav grm gde ću doći i brati puno zelenog lišća za jelo. Ovo je Nero Toskana iz decembarskog rasadnika. Naravno, na prvi pogled izgleda očajno, ali nemojte, ovo je samo varka. Kada se dočepa perma modela i kada se dočepa hrane, to će krenuti sa rastom. Naravno, decembarski rasadnik ubacujemo iza graška. Mislim, ako nemate, onda ćete ubaciti majski. A evo vidite, okolo se nalazi majski rasadnik. Majski rasadnik je posljednji jednom od kratkih videa i sada lagano pikiram neke sadnice. Ne moram nužno da ih pikiram, ali želim da imam puno pikiranih sadnica zato što je majski rasadnik najvažniji rasadnik. Jer evo došli smo do granice kada nema popravnog, ako nemate ove sadnice ne možete da postavite zimsku zonu. Dakle, ovo je iz decembarskog rasadnika i ovo ću presaditi. Presadit ću blitvu iz januarskog i u onoj kesici tamo čekaju me lučice crnog luka koje sam sačuvala za letnju sadnju. Ako želite da imate stalno berbu mladog luka u bašti, potrebno je da ga sadite u turnusima. Stalno ponavljam taj savet i nije mi teško da ponavljam zato što znam kolika je blagodet imati redovno berbu mladog luka. Jer pogledajte, ja berem mladi luk stalno u bašti zato što ga na svakih 7 do 10 dana sadim. Napravim nekoliko gnezda između nekih glavnih kultura, recimo između paprika, između paradajza. Evo sada ću baciti između blitve i ubacim po 6 do 8 lučica i to je sasvim dovoljno da imam za jedan obrok. Dakle, izvučem tih 6 do 8 lučica i imam celi dan. Jer kakav je status luka trenutno u bašti? Luk za staru berbu se uveliko glaviči, dakle, to nije mladi luk. Mi smo u isto vreme posadili luk za mladu berbu. Ovo su najmanji primerci tog luka. Dakle, i on više nije mlad, on je star i on je počeo da se glaviči. Što znači da ako ovaj savjet ne poslušate, vi već sada nemate luk za mladu berbu. Verujte mi, veliko je zadovoljstvo kada berete paradajz, paprike i krastavce, a da usput uberete mladi luk koji ne može da se kupi nigde na pijaci i u marketu. A kupusarice je potrebno posaditi u hlad zato što one pre svega jako vole hlad. Ove kupusarice su naprednije nekoliko puta u odnosu na one koje rastu na suncu. A drugo, važniji razlog je to što ih ne napadaju stenice. Stenice jako vole sunce. Ove sezone sam odlučila da upratim sve vezano za stenice i one se zapravo nalaze onako na baš jakom suncu, to im je potrebno. Noću se povlače, ne možete da nađete niti jednu stenicu, a nema ih u hladu. Dakle, sada kad nam je bašta puna stenica, kupusarice je važno pre svega posaditi u hlad da se na neki način rešimo velike napasti, a to su stenice. I ovaj setveni grm je završen. Ubacila sam blitve. Naravno, blitve se moraju urezati. Ja ih nisam namerno rezala da možete da ih vidite. Ubacila sam lučice crnog luka i setva je ovde završena. Kasnije ću odraditi setvu i ova dva setvena grma sa graškom. Takođe da udomim kupusarice koje su ostale iz decembarskog rasadnika. I eto sada na kraju snimanja epizode počeo da duva neki vetar kada se konačno lakše i diše. Predatori su se probudili. Pogledajte vaše krompire na zlatice, kupuse na kupusne stenice, sačuvajte majske rasadnike od sovica jer mogu za jednu noć da vam pojedu rasadnike. Takođe rasadnike napadaju buhači. Dakle, uveliko su se probudili predatori i tome sam posvetila nedeljnik broj 87. On je izašao u ponedeljak. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. Ako se niste prijavili, možete se prijaviti putem linka koji će biti okačen u komentaru ispod ove epizode. Ja ću sada da očistim grašak i da se malo konačno rasladim. Pozdravljam vas do naredne epizode.